peju, samo pravim. Vi nešao, Mira, ne smije ni da pogleda. Ne, ja sam vidiš da je fin, ja sam znao. Ja sam znao. A, pa fin, fin. Ja nas čujete? Čuju. Nemoj sad da ne slušaju uzdake. Ja, Milo, on bi lazi ovdje. Ne luci mi da! Sada je slika bio. Ti ne znam da je. Ajde, pa ti za kostu uči. Ajde ponovo, vidim da li ću dohvatiti snimak. Pa treba da možda uvatiš. Ja. Ja stišam, kad se meni čekne.